svakako jutarnji program je najvažniji, znači od najvećeg grada do najmanjeg, zato što je to naša visit karta radi, znači naš, znači to je deo programa koji će ili će ljudi da ostanu kod nas na frekvenciji ili će da odu, znači ili će im se svidjeti ili neće. Radio ima najveću slušanost ujutru i to je to što treba naglasiti, to je to što treba razvijati što više da bi te slušalce zadržali. I jako mi je drago da je ovoliko ljudi ovde sada prisutno i da su svi koji su se prijavili i došli su, znači da postoji interesovanje za ovakvu vrstu predavanja i ljudi znaju značaj tog jutarnjeg programa. Vrlo sam zadovoljan grupom, jako su se lepo uključili, jako su se lepo aktivirali tokom seminara. Ja se nadam da će tako biti sutra kao što je bilo danas i sve će biti okej. Pominjali ste dobre primere iz prakse iz naše zemlje, iz inostranstva takođe i nekako upoređivali rad na našem radiju, rad na jutarnjem programu na našem i rad u drugim zemljama, na primjer. Da li možemo te dobre primere prakse da primenimo i kod nas? Teoretski možemo. Problem je u tome što radioindustrija u Srbiji je u mnogo lošem ekonomskom položaju, u smislu, znači, samo tržište nije dovoljno jako da bi mi izdržali neki jutarnji program koji realizuje 20 do 25 ljudi. Mi to jednostavno ne možemo naplatiti od sponzora, od reklama, tako da mislim da u tom smislu to teško može da živi kod nas. Plus toga, znači, imamo i neke razlike u mentalitetu, gde u Srbiji mnogo više vole ljudi da slušaju muziku nego neku priču i tako dalje. Ali, znači, neke dobre primere, znači neke ključne elemente iz tih jutarnjih programa možemo preneti kod nas, malo možda uprošćeno, jeftinije, ali možemo preneti kod nas i možemo da naučimo od tih radova